Pre 6 godina Sanja Lukić iz Šida odlučila da započne sopstveni biznis. Iako po struci fizioterapeut, želja i hrabrost da se otisne u potpuno nepoznatu oblast cvećarstva odvele su je na staze ozbiljnog proizvođača rezanog cveća. Najviše ima lizijantusa, ali i ruža, astromerije, hortenzija, gipsofile i ukrasnog zelenila. To nisam radila u struci dugo godina, imali smo ovdje veliku baštu, pošto potičem iz poljoprivredne porodice, nešto sam tako zamislila da krenem u neku proizvodnju. Prijateljica je tražila cveće za svadbu, pa eto odatle ta ideja i tako je sve počelo pre nekih 5-6 godina i eto sad smo se malo proširili, tako da ima svega, možete vidjeti lizijantusa u svim bojama, ima nekog prolećnog cveća, hrizantema, ruža, alstromerija, zelenila dodatno. Od decembra do februara traje pauza kada se vrši priprema i odabir mladih sadnica za novu sezonu, a najveću pomoć i podršku pri radu pružaju njeni roditelji, suprug i deca. Iziskuje dosta pažnje, u stvari pre svega. Potrebno je biti svaki dan, uvek nekog posla ima, nije nešto teško, jako i naporno, naročito ako imate podršku, jel, porodice i tako da stigne se sve u principu, ali svaki dan nešto ima, da li se zaliva, da li se bere, prihranjuje, uvek nešto, uvek se mora bar obići, eto, bar to u toku dana, ako ništa drugo. U startu je podignut jedan plastenik na površini od 3 ara, a vremenom, kako je Sanja sticala iskustvo i znanje, površina pod cvetnicama se širila. Sada se proizvodnja rezanog cveća odvija na površini od 6 ari. Ovdje je postavljen sistem za navodnjavanje kap po kap. U principu bez toga ne može. Svaki dan, kad je ovako vrućina, baš svaki dan se zaliva. Dosta je uloženo, jeste, ali to je neka, eto, ajde, trajno ulaganje, jer ja planiram da nastavim da se bavim ovim. Kao nosilac registrovanog poljoprivrednog gazdinstva, ova ljubazna uzgajivačica cveća redovno prati konkurse za subvencionisanje proizvodnje. Porodično se bavimo poljoprivredom, pa uvek može da se konkuriše ostale projekte i uglavnom se to uvek i realizuje, bude dobro i baš je dobra podrška s te strane. Pored snabdevanja cvećara i restorana, prodaja se vrši i na kućnom pragu, a ovi prelepi cvetovi Sanjinog vrta često krase torte i slatke stolove. Trenutno je u cvetu oko 3000 sadnica lizijantusa, a tega rasađenog oko 1000 komada, te sa pravom možemo na kraju zaključiti da Sanjin biznis cveta u svakom smislu.